Gospodine Petroviću, u Remiju u drugoj pripremnoj utakmici ovdje u Tomislavgradu protiv ekipe Širokog Brijega 1-1. Pa dobro, ja mislim da je sada u ovoj fazi, pošto smo imali dosta treninga sada i što smo odradili za ove dve nedelje najveći deo bazičnih priprema, da su noge malo teške, da su igrači umorni, to je sve normalno. Vidi se čak da
da u drugom poluvremenu su ovi mlađi igrači malo bolje podneli to. U drugom poluvremenu smo igrali bolji pressing i više smo trčali, tako da mislim da je zasluženo 1-1. Neugodan protivnik, široki kao i uvek, ali ja mislim da je rezultat ok u ovom periodu. Za 6 dana i prva utakmica u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Da li imate kostur ekipe sad spreman? Pa ovo što imamo danas, što je tu bilo, to je to što imamo. Znači, sigurno ne možemo očekivati ništa više. Ostalo je još 6 dana do utakmice, znači mi slobodnog dana nismo ni imali do sada, tako da sutra ćemo raditi jednu regeneraciju, prekosutra će biti slobodan dan i zadnja 3 dana ćemo jednostavno raditi da se ekipa kompletno osveži, da uđemo puno agresivniji i svežiji u utakmicu protiv ZT. Hvala. Hvala vam.